Pozdrav ljudi, ja imamo jedno crno domaći kozi, pa da probamo kako je usta, bubce nisu nešto ekstremno krupne džinovske, ali pokrupne su. Evo, sad ćemo imamo kako je ukusa. Sočno. Evo kako izgleda unutra. Ali nije nešto slatko. Više je kao neutralno. Nije. Postotak šećera nije sigurno visok, evo, koji izgleda bubice. Zato što baš je neutralno, bukvalno jedva sladi. Jedva ima neki šećer. Stvarno nije slatko, definitivno fali šećera. Ne znam iz kog razloga, ali nije mi slatko. Ne znam šta je u pitanju, ali to jednostavno je tako. Eto, ostavite like, neki komentar, pretplatite se na kanal, besplatno je. Vas neko šta ništa, meni puno znači. Pozdrav.